Ja sam omiljena Mićina osoba. What the fuck? Možeš se kupaš u hotelu. Spavat ću tamo preko dana, što mi brije. Ma da, odiš kuniš, ništa. 9 mjeseci nisam bre ušla u taj hotel. Niti sam bila vođa, niti sam bila omiljena, nikom, ništa. Smor. Hotel ima prednosti i mane. Mm. Više mane. A, više mane. Ja sam 6 puta bio. S kim se ti se bio u hotelu? S Andrijanom, Minom i s Anđelom? Si bio s Anđelom? Ja, moguće se sve prije bio. Samo s Jelenom. Šta? Prvo s Anđelom, što sam Minom. Kakav bog. Pornografski snimci, ozbiljno. Ja to nisam gledao, jes? Sve dvoje bolje da. Šta će moja šolja ovdje? Pošetao pingvin malo. U ladovinu. Šta imamo? Jogurt. A šta ste dobili? Telefon? I 10.000. Tako sam i prošli put. Te 10.000 potroši i sad sve šta, mislim, ono... Koji će telefon? Kupi sve za... Daj sve za... Ono, njegov. Koji je telefon? Da, bukvalno, koji si kuret. Ma na žurci, nalik se napiju. Red Mill, tako se zove, Mar. Na žurci, na to vidu, pa napiju. E, daj, idu za žurku. Sutra žurka, vidi koliko para ima ovdje, materi. Može svi da budu na tijeku. Radiš to očinu. Tvojih i pet, mojih i pet. Ima mi ove dve, ne znam što ću snimati, dve i dve sredstva. I pesma. Zona tebra je tri puta veća. Vi ste tu bili? Da, to sam. Samo, da, samo drugačije bila. Drugačija scenografija. Čekaj, to isto scena. Isto sam, samo drugačija scenografija. Ove, ove, ima cigara, koliko hoćeš. Svi! Ne. Da! Da ću vam ovaj telefon da može da rezovira internet sljedeći čas. Ja znam da preteram kad se dateram. Još tu bi se sviđa da pesma. Ulazi. Izgazim na cijelu. Ja moram se bavim ljudima koji ulaze da bi ušao. Šta zajebaš me žuti? A volim da te zezam. Uši kurac. Ko me zvao? Ljudi stolicu danas zvamo. Kaži.